Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Petar Vasić i danas pričamo o Instagram trendovima, tips and tricks, odnosno savetima u 2019. Pa da pogledamo. Malo mi je favelo da bude kako treba. Što se tiče Instagrama, ljudi moji, možda ste primetili da mi onako raste malo i rič i broj pratilaca, prijatelja koje ja pokušavam onako da animiram. Ali fora ovo, ako hoćete da stvarno dominirate Instagramom, znači imaš na YouTube-u gomile klipova kao, ne znam, trebaš ovo uradi ono. Ja mislim da jedna od prvih stvari je da shvatiš da savet kada ti kažu gledajte šta ljudi vole, onda radite to više i ponavljate, znači to onda postaješ, kako smo rekli, ono, postaješ puppet, ne postaješ svoj, postaješ čovjek on the strings, postaješ neko kome da. Neko kome publika u stvari naređuje šta treba da radi i šta ne. Što bi rekao, nisi prisutan u konverzaciji. Tako da, ja mislim da to ne trebate da radite. Strategija je ono kao da, okej, okay, glej, ovde više ide, bolje ide video, ovde bolje ide ovo. Ali kao ne, tamo sam pričao o ovome, ajde samo non stop da pričam o tome. Mislim, je suludo, onda, znaš, kao... Mislim, onda bukvalno se sve svodi samo da juriš, da si popularan zbog same popularnosti ili kako god. Ja mislim da će na dugi rok pobediti oni koji imaju šta da kažu i oni koji se drže toga i, znaš. Ali što se tiče samih tehnika, znači da li da, ne znam, da ide video, da li da ovo, da li quote, da li blablabla, to pa da, to uzmeš i pogledaš, znači, analitiku i to vam je stvarno vaš prijatelj, malo ljudi od vas koji se ozbiljno time bave, idu i gledaju analitiku i razumeju šta je tu, u stvari, bitno, šta ne. Tako da to pogledajte. Druga stvar. Što je užasno bitno na Instagramu jeste prvih sat vremena posta. Prvih sat vremena posta je grozno bitno. Zato možete da koristite različite aplikacije, ono kao kada da postujete, da vidite kada je vam je bio generalno najveći engagement, ali ono i to je super, mislim, korisno je stvarno. I sada morate da smislite sve taktike šta može se desi u tih prvih sat vremena da taj post zaživi, kapiraš? Recimo, dobra taktika je da uzmete i da ga bacite u Insta story. Tako da ljudi koji prate Insta story, koji vas ukače u feedu, što pre krenu nešto da komentarišu, da rade. To je prva stvar. Druga stvar, komentari. Znači, odmah komentari. Sat vremena posvetite tada kako ko stavi komentar, vi odmah mu odgovorite, kapiraš. Treća stvar, ako malo bolje razmislite, ti komentari bi možda trebali da kada vam neko nešto napiše, da mu ne odgovorite ono kao wow, nego da odgovorite što kompleksnije. To se zove kao, ne znam, rich... Kako bi rekli, što bogatije da mu odgovorite. Recimo minimum 4 reči, ajde da stavimo tako, minimum 5 reči, ajde, to bi bilo. Pošto svi vole da kažu, ok, reci mi kako je ovo, minimum 5 reči, to će onda provali, aha, ovo ima smisla, ovo je nešto što neko priča. I onda još je bolje da uzmete i da ga nešto vi pitate unutar toga, pa da on mora vama da odgovori. Tako da tih sat vremena Instagram kaže, fak, ovo je bitan post i ljudi pričaju oko toga, daj da pokažemo što više, da dobije što veći reach. Dobra ideja bi bila da pre nego što postujete bilo šta, odete na prethodnom postu, lajkujete svima sve komentare. Kapiraš? Zato što njima dođe notifikaciju i kaže, oh, what the fuck, klikne, tu izađe ovaj post, kapiraš? I onda je veća šansa da i taj novi post dobije noge. Ivana, je li tako? Ti drmaš glavu, jesi sve slažeš? Da. Onako, neki, reci slobodno šta misliš da nije tačno. Ne, slažem. A pazi, ovo ja pričam, ono je onako. To jeste. Ja to radim nesvesno, ali znaš kao, jel kada si toliko dugo na Instagramu, kao ja, šerovao sam, znaš ti koliko sam na Instagramu, ono je nešto bolesno u toku dana. Počinješ da osjećaš algoritam, bukvalno. Mislim da, znaš, ono, polako vidim šta i kako i meni ni ne treba ovo u koliko vremena, kada ja trebam da postojem. Znaš, toliko puta sam postovao i toliko sam prošao kroz to i toliko razume moju ciljnu grupu, odnosno moj community, da tačno znam kada su na postu, šta rade, mislim. Ali dobro, za one koji ne, to morate da uradite. Onda još jedna užasno, užasno bitna stvar i tu ljudi obično se slome, je konsistentnost. Je svaki dan, svaki dan, svaki dan. Zato je najbolje da imamo, kako mi Ivana to zovemo, štek. Pa ili štek ili raspored, neka pravila. Da. Ne, ali da imaš stvari u šteku, ono. Znači imaš par, pošto ne možeš svaki put da dođeš sa genijalnim idejama, kao ja sad ću pričam o ome, sad ću o ome. Neki put kada dobiješ inspiraciju, onda napraviš tek za par dana.
I onda čekaš, odnosno kada nemaš inspiraciju ili kada ti nešto iskrsne ili kada odeš na letovanje, lala, da imaš sve to pripremljeno u kalendaru i da samo ono kažeš, ok, sad ćemo da postavimo to tako i tako. Tako da ne sme da vam se desi stvarno da, mislim, znaš, kao dan, dva možda, ali znaš, ako vi niste tu nedelju dana, mislim, to je već ćao, doviđenja. Tako da konsistentnost. Šta ja još radim dosta i mislim da je užasno bitno, a to je apropo tog mog... Zato što ljudi svi hoće na brzaka da naprave neke velike rezultate. Ja mislim da to generalno nije čak ni dobro. Nije dobro. Ja mislim, znaš, prvo vi ne možete da upoznate ogromnu količinu ljudi kada dođe, vi možete, znaš, kako ljudi vas pronalaze. Mene ljudi kada pronađu, obično mi pošalju DM, ne svi, ali dosta njih u DM, kao tako dobar akaunt, kao nisam ovaj... toliko, kao prvi sad put čujem za tebe ili ja, idi, ne mogu da verujem da se... Ja, znaš, nešto se tu desi, da oni se jave i onda ako ti dobiješ milion tih mailova, onda nećeš moći da, mislim, DM poruka, onda nećeš moći ni da odgovoriš. Ako stvarno odgovoriš nekom i kažeš, e, da, pa baš mi drago, pa pogledaj ovo, čime se ti baviš i uđeš malo u konverzaciju i polako taj community raste organski. Tako da mislim da je to super bitno. Mislim da je još... dobra fora, meni je to došlo zato što sam disleksik i teško kucam, ali ja svima kada odgovaram, i to vas još jednom molim, ako mi pišete na Instagramu DM, nemojte da kuckate, jer dok pročitam ću da odlepim, pričajte na ovaj voice messages, mi šaljite. Ja svima to šaljem i onda sam provalio da se ljudi još više povežu sa mnom, jer me čuju, prvo čuju, znaju da sam ja, nije da je neko iz Vasić Medija da kucka, nego da sam lično ja i da sam im ja odgovorio, znači onda sve to dobije neki smisao. Tako da, znaš, sa ljudima kada tako se ispričaš, dosta će biti povezanije sa vama. Ivana će da linkuje dole klip gde sam pričao samo o Instastoriju i samo o algoritmu Instastorija, tako da to pogledajte. Nije se nešto previše, ajde malo i o Instastoriju, da ponovim. Ono što je dobro kod Instastorija, što morate da svakim update-om, znači svaki update kada dođe Instagrama, molim vas pogledajte šta je novo, jer neke stvari mogu da promene vaš biznis, ono, može make it or break it. Ljudi ne razumeju, recimo, pool, onaj, mislim, šta god da staviš na Instastory. Znači, misli, prodaješ patike. I pitanje, da li vam trebaju nove patike? Ti staviš ono, da, ne. Svi oni koji su rekli da, to su potencijalni lidovi, mislim, znaš, kao, ljudi to ne koriste uopšte, znaš, u sales ili ne znam ja, onaj question, bilo, znaš, tu su... Stvarno, ako malo bolje razmisliš, znaš, tu je odlična komunikacija, vrlo brza i tamo, znači, možeš gomilu lidova da napraviš. Samo ako si malo pametniji. Ono što su trikovi za Insta story, koji kako da bude što gledaniji, pričao sam ono storytelling i mi imamo sve te klipove, ali imaš trikove, baš ono. Recimo, ako hoćeš da povećaš neki engagement na foricu, kažeš nešto, recimo, ne znam, snimeš neki story, onda u drugom storiju kažeš koliko puta sam rekao reč tu i tu, ili da li se u kadru vidi crvene makaze. I onda on mora da se vrati i da pogleda, i onda, znači, i sad kako razmišlja Instagram, aha, ako se on vratio i pogleda, znači to je nešto zanimljivo. I ako on ima više taj tab back, taj story će biti zanimljiv i, mislim, u algoritmu će više da ga gura. Znači, ako negde ovde stoji prst, ako hoćete prave podatke da dobijete i ako imate pool, ne smete da stavite da je on širok ili ne smete ništa da stavite u ovom delu. Mada, ako hoćete da fejkirate ovaj algoritam, možda možete onaj questionary da stavite tako da kad neko klikne, pup, otvori mu se question. I onda ono, pa ajde da pitam i ako sam razmišljao, a neki put će da uzmem da izađe. Tako da možete da manipulišete sa tim clickable area, zavisi od toga šta hoćete. Znači, ja mislim da ste skapirali. Molim da gledaju se u montaži ako može. Predugo će da traje ovaj klip, tako da, dragi moji prijatelji, hvala da ste gledali, vidimo se sledeći put, a vi ostavite ispod komentar i vašu ideju kako bi mogli da budemo što bolji na Instagramu. Misliš da će da kaže? Ne, bufferujem, kao to je kraj. Kamera ide, zvuk ide, Ivana je tu, ne mogu da ponavim. Ivana ne ide. Ivana ne ide. Ivana je tu, a danas pričamo o Instagramu. Pričamo o Instagram 2019. Tips and tricks. Kako se to? Ajde da probam bez jedne engleske reči. Savjeti. Okej. Dobar dan i dobrodošli. Moje ime je Petar Vasić i danas gledamo savete za Instagram u 2019. godini. Ovo ćete morati malo u montaži, znate.
sam u stvari razmišljao, da li mi je kosa toliko Oasis band. Cause maybe, ne, baby, you're gonna be the one that saves me. Ok, to ćeš ti u montaži malo. Mislim da... To sve stavlja iza. Sve stavlja iza. Ovo je pitanje, želim community da kaže da li ličim... Ne, nemoj iz početka, ćeš samo sve šlepneš, klopneš, klipneš. Ok, ja samo... Da li ličim na ovog iz Oasisa? Samo, ja se izvinjam, ovo ćete morati u montaži. Nakon, ovo je to najbriljantnija stvar ikad rečena. Mi smo pričali o Instastory. Instastory... Linku Ivana. Ovo ćeš deo da, ako možete malo to u montaži. Znaš, ako možete samo... Misliš u montaži? U montaži, da. Čekaj, u montaži? Pa, ako možete. A ja sam mislila ovde sad, ako nam... Ovde već sve staviš ruku i...